Možete upaliti mikrofon samo, molim vas. Dame i gospodo, pokrajinski poslanici, ukazujem na član 79 Poslovnika o radu Skupštine koji kaže: saziv za sednicu dostavlja se poslanicima najkasnije 10 dana pre dana određenog za održavanje sednice. Uz saziv se dostavlja materijal koji se odnosi na predlog dnevnog reda, ukoliko nije dostavljen ranije, i zapisnik sa prethodne sednice putem pošte i u elektronskom obliku. Zašto ovo napominjemo? Srpska radikalna stranka prošle godine povodom završnog računa budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine nije imala primedbi na sadržinu, obimnost i na transparentnost ovog dokumenta. Međutim, to sada jednostavno nije slučaj. Zašto? Naša poslanička grupa je dobila u štampanom obliku samo 2 primerka završnog računa budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine za 2017. godinu, a i to što smo dobili bilo je falično. Zašto je falično? Zato što je bez ovog izveštaja o izvršenju finansijskih planova budžetskih korisnika i bez izveštaja o izvršenju prema programskoj klasifikaciji. Zašto je to tako? Verovatno da bi se uštedelo na toneru i papiru. Pa ste nam poslali ova 2 izveštaja koja fale u štampanom, u pisanom obliku, poslali ste na CD-u da čitamo 2000 stranica preko računara. Gospodo, elementarno pravo svakog poslanika je da materijal koji ide na Skupštinu dobije blagovremeno i da ga dobije i u štampanom formatu i u elektronskoj formi. Valjda ne tražimo puno. Srpska radikalna stranka i pretpostavljamo sve poslaničke grupe kada je reč o dokumentima koji se tiču budžeta, rebalansa, polugodišnjeg, devetomesečnog izveštaja ili završnog računa, uvek dobijemo 2 primerka. Insistiramo na tome da naša poslanička grupa, imamo 10 poslanika u ovom domu, dokumentaciju kompletnu koja na Skupštinu ide, dobijamo i u štampanom obliku. Mislim da ne tražimo puno, jer se ne racionališe i ne štedi na Skupštini kao najvišem predstavničkom telu, nego na izvršnoj vlasti. A kod vas je sve okrenuto na glavačke. Vi zakidate na poslanicima i Skupštini, a izvršna vlast se rasipa i razvreće milionima, evo već pune 2 godine. Hvala vam. Hvala vam lepo. Moram da kažem da smo i ovaj put postupili u skladu sa dogovorom koji smo postigli sa vama. Sad sam razumeo korekciju tog dogovora u vidu vašeg pitanja, tako da od sada ćete dobiti sve materijale, onoliko primeraka koliko ima poslanika. Hvala vam lepo.